Srbina i Srđana. Ako nas gledate svakodnevno, onda se sećate prošle nedelje kada je Dana Karić predstavila Srećnu planetu ovde kod nas u jutarnjem programu i mi smo se dogovorili da onda ona dođe na dan kada počinje veliki ovaj post, to je danas, i da vam pokaže kako da za 2 minuta spremite jelo koje je posno, zdravo, ukusno, lepo. Evo, među vremenu je Dana imala i promociju svog albuma i o tome ćemo da pričamo, ali prvo da pričamo o hrani. Dobro jutro i dobrodošlo. Prvo da poželim dobro jutro svima. I uživam kod vas kao i uvek, a sad ovde sam sigrala sa šporetom jedno 5 minuta. Nadam se da vam ništa nisam zeznula. Nadam se da sebi ništa nisi zeznula. Mislim da nisam. Šta spremaš, Dano? Spremam nešto iz moje knjige, Srećna planeta, recepti za život, što je, vrlo jednostavno, pirinač, kelj, sa rendanim krompirom. Dobro, jesi jednostavno, je li ukusno? Da. Stvarno? Pa kako da ne? Danas je na vodi, tako da ja ne stavljam ulje, ali kogod jede ulje, naravno, slobodno, ja preporučujem kokosovo ulje uvek, ali stavite što ga volite. A ja se oseti kokos? Pa vrlo, vrlo malo, ali to je toliko malo da to prosto kao da ga nema. Da, možemo da kažemo da se ne oseti onda. Da, ja volim taj šmek. Da, pa ja volim, nego sad se baš sa lukom i to, a? Prelepo. Moraš da probaš. Mogu da krenem? Kreni, ajde. Idemo. Znači, iseckate luk. Crni. Koji god volite. Ja najviše volim luk na svetu, tako da crni, crveni, beli, bože moj, sve što volite, stavite. A sada da vidimo eksploziju, pošto ovo je vrelo. Jeste? Da ja pojačam to malo, da. Pojačaj. Ovako. Znači, luk... Nije samo kuvanje, nego i zabava. Da, mora da se kuva, da se peva, da se igra. I ja kažem uvek, ako kuvate, vi mora da kuvate uz osjećaj koji želite neko da i pojede. Tako da ako želite da neko pojede ljubav, radost, mir, mi moramo da budemo takvi dok spremamo. Tako da ja šaljem sada vibracije u ovo jelo ljubavi, u jelo ljubavi, da. Da vi svi koji ćete probati to budete uskoro zaljubljeni ili jače ako niste. Onda ćete uzeti krompir koji možete, ja sam ga već naravno pripremila za vas jer da me ne čekate ipak nema smisla, ali krompir i opran naravno i samo ćete da ga izrendate preko ovog luka. To možete koliko god želite. Ako vas je 50-oro, uzmite kilo krompira. Dobro, ali za jednu osobu je potrebno 100 grama. Jedan krompirić mali, sasvim dovoljan. Ja ovo spremam za ceo studio, tako da... Tako da ćeš ti da rendaš ovde. Ima nas. Da, vidimo se mi za pola sata. Zezam se. Znači, rendamo. Stavimo to. Vidite kako to lepo izgleda. Pa ne znam da možete da vidite, ali ja vidim koliko je to lepo. Ne, svi vide sve. Vi gledate lepo mene, a ja gledam lepo. Dobro, ajde samo da nam kažeš. Onda ovako. Aha, ti treba vreme? Ne. Dobro, izrendala si. Ja mogu da mi treba vreme i ne mora da mi treba vreme. Šta god ti želite? Sada ćete malo so, biber, ako želite i volite. Dobro. Inače se uvek stavlja so dok se kuva, nikada posle. Prosto izgubi, mnogo je jak. A ovako vam nije jako. Tako da ja uvek preporučujem, evo, pošto sada mi ovako ćemo da uradimo, preklopit ćemo ovo da se ovo malo skuva. Dobro. I da ja malo odmorim, popijem čaj i tako da. Dobro, nema odmora, nego da vidimo mi kako je bilo na promociji. Da vidimo to dok pripremamo ostalo, može? Ajde, može, da. Sad ćemo da vidimo kako je bilo na promociji, a ti ćeš malo da nam ispričaš o tome. Kako da ne? Kad je bila promocija? Promocija je bila pre 3 dana, utorak, i moram da kažem, samo da smanjim ovo. Smanjite! Šerpu, koliko kuvate uz mene trenutno, smanjite žerpu. Bila je pre par dana i moram da se zahvalim svima koji su bili, jer je to toliko prelepo i divno iskustvo bilo za mene. I pevala sam, i igrali smo, i ne znam, i moje umetničke slike su bile, i knjiga, i naravno što je najbitnije, deca moja iz prihvatilišta za decu Beograd. I uživali smo prosto. Da, pa verujemo. I stvarno, i donirali su ljudi, toliko mi je drago da je... Svi su osetili tu našu poruku, što je ljubav. Dobro, mi smo pričali prošli put i o tvojoj humanitarnoj fondaciji, o knjizi i o muzici. Dakle, sve si nekako spakovala u jedan... Pa ne, ali spakovala si sve u jedan projekat što si na promociji i pokazala. Evo, mi ćemo sada da pustimo i našim gledalcima snimak, ali kada kažeš bilo je prelepo, ljudi su videli šta je, koja je to poruka koju ti šalješ. Šta je to što si ti želela da pokažeš svima onima koji su došli na promociju? Da, ja sam želela da to bude kao...
obično svi kažu, nadam se da će vam se dopasti moje pesme. Ali to nisi ti baš htela da kažeš. Ja sam više želela ovako da kažem, da vas uvedem u moj svet malo. Naravno, to je veliki svet, ima svašta nešto u njemu. Ali u tom momentu sam samo htela da bude, ok, dođite, kao dođite kod mene kuću i da vam pokažem šta ja sve radim. I da se malo družimo, da uživamo i da pevam, naravno, da vam pokažem sve to što ja radim, da podelim prosto tu moju radost svega što sam radila. Ja sam više to zvala kao neko slavlje. Proslava mog rada koji sam radila prošle, recimo, 2 godine, koji već živi i tako dalje, više nego neka promocija jedne stvari. Da. Gledamo mi sada malo i ovaj snimak i pustit ćemo naše gledalce da uživaju. Ja proverim svoj krompir. Ne, ne, kuvaj. Treba će tebi malo vremena. Bićeš sa nama ovde u studiju. Evo, dakle, gledamo kako je bilo pre 3 dana na promociji ploče, odnosno pesme Dane Karić i pesme i kuvara, a i fondacije. Ali ja moram da kažem. Hvala. Mi si sve vreme igrala. Ja sam bukvalno ovako. Mislim, ja bi to sad, ali da ne bude. U stvari, ajde. Ajde, slobodno, da. Ali samo nam pričaj. Dok igraš, ti pričaš šta si uradila. Ja sam u međuvremenu, dok se ovo dešavalo i ova prelepa pesma koja me je totalno inspirisala u ovoj prelepoj kuhinji, ja sam dodala već kuvani pirinač, tako da... Znači luk, pa krompir, pa kuvani pirinač. Rendani krompir, već kuvani pirinač, možete, ne mora, zavisno volite. I onda iseckan kelj, prelep, tako, zeleno žučas. Dobro. Koju ja mnogo volim. I to sve stavite tu, ovako, zatvorim ovu šerpicu lepu, minut, dva. U meni minut je sasvim dovoljan. Obično svi previše kuvaju kelj, ali nema veze. Minut, dva, koliko vi volite, otvorite. I ja ne znam, ali evo ovde svi, mislim, prosto osete taj miris. Da, ne, pa miris je takav da svi izlazimo sa mirisom luka u kosi. Ajde, da servira. To je gotovo, sad ćemo da servira. I je skupo, jel da se napravi? Uvek se, nemojte da zaboravite da ugasite svoj štofan. Da, to je podobno. Inače imat ćete velike probleme. Koliko košta ovo jelo da se napravi? Pa ne znam, ali vrlo, vrlo. Malo, jel da? Bože moj, pa kako da ne, pa nema ništa u njemu. Pa nekih 120 dinara. Ja ću sada da vam ovo ovako serviram, kako jedino ja to umem. Onako, spontano, kao što sve u životu radim. I da vam ja to vidite, evo. To je to? To je to. Bravo, Dana. Sada ja imam malo peršuna jer onako, ali ne bih ja to mešala tu. Meni je ovo sasvim dovoljno. Ako želite boje, slobodno stavite malo paradajza. Vidite kako to crveno pored ovo.